Dobro je da sam dobila malo jaje. Ej, zašto jaje tako veliko? Oh, kakav užas! Ha, izgleda da je Vita imala najmanje sreće. Prestanite da se smete, hajde Casey, jedi svoje jaje. Ne, Alex, hajde prvo ti. U redu, u redu, potrešću ovo jaje. Pokušat ću da zagrizem. Nešto neće. Okay. Pa dobro, ne može. What? Znaš šta, imam nešto za tebe. Alex, izvoli. Hvala, Casey. U redu, idemo. O ne. O ne. Ajoj, odvratno. Kakvo veliko žumance. Fuj, povratit ću. Baš si smešan, Alex. Jedi bolje svoje jaje, Casey. Lako, pogledajte šta imam. Šta je to? Za početak moram sve pripremiti. Razbijemo jaje na tigan i pržemo ga. Op, savršen doručak je spreman. Wow, cool! Vreme je da jedem. Jao, to je baš ukusno. Eto, sad je tvoj red, Vita. O ne. Šta je to unutra? Ovdje su potrebne ozbiljne mere. Wow! Treba će mi nešto za zaštitu. Ne razumem šta će da uradi. Jao, pazi se. Joj. Da vidimo šta je unutra. Ajoj, kvazi malo. Wow, koliko slatkiša odjednom. Oduševljena sam. Cool, Vita, daj mi barem nešto, molim te. Pa... u redu, izvolite. Eto vam. Cool. Jo, baš je slatko, mi. Wow, kakve divne pahulice imam. Neverovatno, sve je tako ogromno. Ups, izgleda da nemaš sreće, Vita. Pa šta, smejte se koliko hoćete. Oho, takav prijatan zvuk. Šta? Samo jedna? U redu, imam još i mleko. Šta? Samo jedna kap? Jao. Jadna Vita. Bolje jedi svoje pahuljice, Alex. Vrlo rado. Cool. To je baš ukusno. A sad ću popiti mleko. Da. Wow, izgleda super ukusno. A sada sve istovremeno. Ekstra. Da, ovo više ne izgleda tako ukusno. To je to, bilo je super. Casey, sad ti. Joj, kako popiti toliko mleko? Imam ideju. Sipat ću cornflakes u lavor. Da, tako je. Oho, Casey ima baš mnogo cornflakesa, blago njoj. Juhu, kiša od pahuljica, cool. Hvataj to. Super, a sad ću dodati mleko. Kakva lepota, blago meni. Pa, vreme je da probam to. Ovo izgleda jako ukusno. Slažem se. Pitam se koliko će vremena sve to jesti. Pogledaj kakve smešne repiće imam. Konačno sam sve pojela. O, šta se desilo? Izgleda
izgleda da je neko prejeo. Joj, nešto mi nije dobro. Kakva mala tortica. Kakva velika i ukusna torta. Ej, Vita, vidi šta je Casey dobila. Ajoj, blago njoj. Jao, imam najbolju tortu. Alex, a tvoja tortica je tako mala. Bebica. Okay. Smejte se, a ja ću početi da jedem. Oh, baby. Čak imam i viljušku sa nožem. Odgovarajuće veličine. Pa, sad ću da probam. To je baš ukusno. Mislim da je bolje pojesti sve odjednom. To je bilo super. Hajde, Vita, sad ti. Sa zadovoljstvom. To je zaista ukusno. Oduševljena sam. Joj, kako neuradno jede, fuj. Želim da je pojedem celu. Ne mogu da se zaustavim. Pa joj, sva je u plavoj boji. Ej, šta se smete? Casey, bolje jedi svoju tortu. Vrlo rado. Ajoj. Ne mogu to da gledam. Ukusno. Ne razumem, šta je sa vašim licima? O ne! Jao! Oho, stradala je od sobstvene torte. Dobro je. Juj. Ovo se također može pojesti. Probat ću ja malo. Kako smo došli ovdje? Šta je to? Nadam se da je tamo nešto ukusno. O, da, to je bomba. Leži, sad će eksplodirati. Izgleda da je polomljena. Nešto nije u redu. Shvatila sam, to je slatka bomba. Tako je ukusna. Oduševljena sam. Wow. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. I ja bih htjela da probam. Ne, ne, to je sve moje. Kako si brzo sve pojel? Ostao je posljednji deo. Prvi put jedem štopericu. To je mnogo lepo. Preporučujem svima da probaju. Stop, kakav je to zvuk? Jel čuješ? Dolazi odatle. Šta je tamo? To je prava bomba. Tako je, prava je. Joj, pomoć. Šta se dešava? Gledaj. Zdravo svima, čula sam da neko ovdje traži pomoć. Ne brinite, spasit ću vas. Imam specijalnu traku. Tako je, sad ste na sigurno. A šta je ovo? Pitam se, kad će eksplodirati? Nijasno, ali moram požuriti. Joj, da li neko zna kako se koriste ove testere? Ups, mislim da sam sve upropastila. Uradila sam sve što sam mogla. Ćao, čao. Ja, tako visoko. Mary, šta da radimo sa bombom? Ne paniči, imam plan. To mi treba. Mary, to ne pomaže. U redu, a ova piletina? Naravno da ne. Ništa ti ne odgovara. A ovo? Ne, brzo je skloni. Baš je dosadno s tobom. Eto, našla sam. To će nam sigurno pomoći. Sad ću preseći žicu. To je odlična ideja. Jo, ima toliko žica. Koju od njih treba preseći? Mislim da plavu. Mary, preklinjem te, pogodi. To je to. Šta, jesmo spašeni? O ne, vreme prolazi još brže. Joj. Sva sam u čokoladi. Cool, ja. Ko će od nas pojesti više čokolade? Pobediću. Jedna, još jedna. Ja nisam ništa gora. Nerešeno. Bilo super. Pa, otvaramo. Tako sam srećna, to je novi iPhone. Joj, kod mene, to je najbolji poklon. Da li smo dobili iste telefone? Ne znam.
sad ću da proverim. Kako ga je zgodno držati u ruci. I još ima puno aplikacija. Samo zašto ne rade? Nešto nije u redu. Joj, pa to je čokoladni iPhone. To još nisam probala. Ukusno. Cool, ako ti imaš čokoladu, onda je kod mene pravi iPhone. Super, vreme je da zapalim par selfija. Da, odlična ideja. Nasmeši se, skloni se, kvariš mi sliku. E, tako je mnogo bolje. Pazi se, moje osvete će biti žestoka. Ja sam tako slatka. Joj, u pomoć! O ne, moj iPhone. Tako ti treba. Znači, to si me ti uplašila. Ups, gdje je moj čokoladni iPhone? Nadam se da je dobro. O ne, moj novi telefon. Zašto? Više neću moći da pravim lepe slike. Znam. Mary, šta hoćeš? Hajde da se zamenimo telefonima. Wow, hajde. Daj mi svoj, a ti uzmi moj. O ne, šta mu je? Slomljen je. Chelsea, prevarila si me. Šta? Još i jede moj čokoladni iPhone? Daj mi ga. Ne odgovara mi takva zamena. Joj, ostalo je samo malo. Čokoladni punjač? Sumnjam da će to pomoći, ali moram da probam. Okej. Okay. Jao, sad mogu da jedem taj iPhone beskrajno. Blago, Mary. Znam da mi zavidiš. Kako ukusno. Možda ću i ja moći da popravim svoj telefon. Moram da probam. Pasite me, to je bila loša ideja. Baš ti je cool frizura. Ja sam prva. Moje omiljene kinder jaje, blago meni. Super. I ja sam ih dobila. Čak 6 komada. Šta, i ti isto? Ko je dobio čokoladna, a ko prava? Juhu, blago meni, kod mene su prava. Moram brže da ih otvorim. Jedva čekam da ih probam. Mlečna čokolada, obožavam je. Unutra su bombone M&M's. Tako je dvostruko ukusnije. Jao, i ja hoću tako. Tako je, imam i ja kinderi. Kako lepo miriše. Fuj, imam pravo jaje. To je odvratno. Tako ti treba. To nije fair. Nadam se da sljedeće jaje neće biti takvo. Plašim se da probam. O ne, i ovdje je žumance. Mrzim ga. To izgleda užasno. Ovo je najgora runda. A meni se baš sviđa. Kinder jaje, to je najbolji slatkiš na svijetu. Tamo je ukusna čokolada i uvek neki popcorn. Wow, čokoladne kuglice, cool! Ali hoću jedan po jedan, bar jedan pravi kinder. Chelsea, daj mi da probam, molim te. Ne, kako se kinder jaje može dati nekome, jesi normalna? To je samo moje. Chelsea, baš si bezobrazna. Šta da radim? Znam, smislila sam prank za Chelsea. Možda će Talja shvatiti da se treba deliti sa prijateljima. Ko jede pa jedem sljedeće? Evo, to ću. Stop, šta je to tako gadno? Zar ti se nije svidjelo? Jesi li to ti napravila? Pazi se, eto ti. O ne, moje lice, isprljala si me. Tvoj prank nije uspeo. Fuj, to je odvratno. Moraš pojesti svaki drljaj. Samo ne ovo. Ali šta da se radi? U stvari, imam bolju ideju. Sad će biti minut kuvanja. Šta si opet izmislila? Uzimamo jedno jaje. Ups. Uzimamo jaje i razbijemo ga u tigan. I tako radimo sa svim jajima. I na kraju dobijemo lepo kajgano. Wow, izgleda super. Mari, mogu li da probam? Ne, ova kajgana je samo za mene. Pa dobro. Opasan kuvarski trik. Opa! Koliko visoko! I
ideja. Eto ti. Ne. Baš ti lepo stoji ovako. Moja kajga ne uništena. Neću više nikad da kubam. Ja počinjem. Wow, hrana iz Meka, super. Sad ja. Ja i kod mene. Ja ću prva probati. Ova Coca-Cola baš osvežava. Šta? Šta je to bilo? Aha, shvatam. Imam čokoladnu kolu. Tako je. Obožavam čokoladu. Ja, super. Gledaj, to su M&M's bombone. Cool. Čokoladna kola sa M&M's bombonama, to je savršena kombinacija. Hoću i ja. Da probamo. Juj. U pomoć. Sva sam mokra. Ha? Kako ti se sviđa tuš od Coca-Cola? To uopšte nije smešno. Ups, šteta što si ostala bez kole. Pitam se, da li je pomfrit od čokolade? Da, blago meni. Čokoladni pomfrit, to još niko nije probao. Želim da pojedem odmah sve. Divno. Mogu to jesti za uvek? Jao, čak se i kutija može jesti. Jel se šališ? Fuj, lažeš. Nije jestiva. Ostala sam bez krompira i bez Coca-Cola. Nemoj biti tužna, izvoli. Wow, hvala puno. Varna je mnogo dobra. Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. Lako. Biće urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne. Dani. Joj, kako prska. Vruće, u pomoć. Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispržiti. Eto, ništa teško. Ok. Pomfrit je spreman. Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit, ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I, naravno, ruzmarin. Tako je, i još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočiš u sirup od jagoda, bit će još lepši. Oho! Prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj. Ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjela. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To. Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. Come on! U redu. Znam najbolji recept. Sushi? Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi sushi da ćete svi biti oduševljeni. Obične sushi su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično. I naravno ne smijem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja.
I ja sam skoro spremila svoje sušije. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško? A vidjet ćemo kakvi ćete odvratni suši napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi bako sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni suši su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da suši tako odvratno izgledaju. Vreme da umotam suši u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je seći. I naravno mi treba soja sos. A riba znači? Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, od kuvara suši izgledaju mnogo lepše. Bingo! Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila suši od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela suše od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo je, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste. Bilo je očigledno. Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oho, sipao sam celo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Let's go! Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću test od nje. Prvo je treba narendati. A onda dodati dva jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. E, sad ga mogu sipati u aparat za vafle. I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Jao, a ja to nisam uradio. Moja vafla izgorela. A vruće. U redu, nema veze. Sakrit ću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa. Yeah!
Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorovim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom. Jedva čekam da probam. Jao, da, to tvoje vafle izgorela. Neću da jedam. A šta je ovo? Uj, a ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzi mi. A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Okej, bit će urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno, ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promučkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slamčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno isteckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mleko za kafu ću također mutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Bako, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno.